Dobar dan. A šta je ovo? Biblioteka. A, biblioteka. A koja je razlika između knjižare i biblioteke? Biblioteku ima knjige. U knjižari se kupuju knjige, a u biblioteci se knjige izdaju. Znači, vi ćete danas postati članovi biblioteke, vi ćete danas dobiti svoje kartice i vi ćete danas moći da ovde u biblioteci pozajmljujete knjige. Šta znači da pozajmljujete? Da uzmete knjigu, da je pročitate, da je vratite, da sutra tu knjigu uzme neki drugi drugar ili drugarica i tako da pročitate sve ove knjige koje ovde postoje. Je li tako? E pa, dragi prvaci, drugari, drugarice, da čujemo da li je neko od vas već bio u biblioteci do sad. O, pa vi ste skoro svi bili. Evo da čujemo ove devojčice za početak. Kada si ti prvi put došla u biblioteku i koju si knjigu tad uzela? Pa baš se i ne sećam, ali znam da je bila mnogo dobra. I sada si već pronašla neku sledeću, jel? Da. Kako se zove ta tvoja knjiga? O čemu se radi u njoj? Jel možeš da pretpostaviš? Ne mogu. Ne možeš. Ali ti se dopala korica, pretpostavljam da si je zato odabrala, jel? Ne bi voleo da budeš polarni istraživač. E sad, pretpostavljamo da su tu odgovori u ovoj knjizi zbog čega neko ne bi voleo da bude polarni istraživač. Evo, čuli ste da članovi biblioteke, a vi ćete to postati danas i zvanično, dobit ćete kartice, mogu da svaki dan dođu u biblioteku, u ovo dečije odeljenje i izaberu neku lepu knjigu za sebe. A ova devojčica se zove? Marija. Marija, koju si ti to knjigu već odabrala? Ovu. O arheologiji nešto? Da. Jel tebe to zanima? Da. Jel znaš možda čime se bave arheolozi? Oni traže delove mumije i tako svakojakih stvari. Ma bravo, eto, vidimo da već imaš neka interesovanja, možda ćeš i ti biti budući arheolog. Hoću. Tebi sviđa to zanimanje? Da. E da vidimo i ove dečake, pretpostavljamo da su i oni izabrali nešto za sebe. Kako se zoveš? Mateja. Mateja, koju si ti knjigu izabrao danas? Saugusima zato što volim dinosauruse. A ko su bili dinosaurusi, jel znaš možda? Znam neke samo. Ajde da čujemo, pobroj nam neke. Tiranosaurus, a Patosaurus je verovatno postajao u Južnoj Americi. Baš ovako savladao to dinosaurus. Pa onda Brontosaurus. Pa imam jedan Brontosaurus, Ihtiosaurus. Ichthyosaurus. Ima raznih, jel? Aha, ti si... Pteranodon. Da, ti si već, pretpostavljamo, i kući imao neku knjigu. O dinosaurusu. Aha, jer ja već imam neku knjigu tamo kući. I to te je zainteresovalo. E vidite, ovde ima baš puno knjiga i pretpostavljamo da će svako za sebe pronaći po nešto. Evo ovde se uveliko listaju neke bajke, šta tu još vidimo, Devojčica i plavo. Evo ova devojčica je odabrala tu knjigu. Kako se zove tvoja? Ne znaš, ali ti se dopada kako izgleda, jel? A kako se ti zoveš? Nađa. Nađa. I ti si odabrala nešto za sebe. Reci nam, koja je to knjiga i o čemu se radi? Da li možeš da pretpostaviš? Ne. Ne. Ali znate da čitate već? Pomalo. To ste naučili u školici malo, jel? A dokle ste stigli, do kog slova ste stigli, pošto ste viđaci, prvaci, do kog slova? Do B. Je li teško to slovo B? A koje vam je najteže slovo bilo da naučite? A koje je najlakše? Kako? P. Dobro. Kaže... Neku reč na B biblioteka. Da, evo recimo da, na slovo B. B kao? Biblioteka. Kao Boris, eto. Baba, a ti si Boris. Eto, tvoj drug se zove Boris. Kažite mi, hoćete dolaziti redovno u biblioteku? M kao Mateja, ja sam Mateja. Da, ti si Mateja, jel? Dobro. A šta vam se ovde u biblioteci najviše dopada, da čujemo? Inače, kako vam se dopada ovaj prostor?
dobro. A je li ima neko ko nikad nije bio u biblioteci i ovo mu je prvi put? E pa da čujemo onda tvoje utiske. Kako se tebi dopada? Evo, pošto si- Dobro. A kako se zoveš? Nikola. Nikola. I kako se tebi sve ovo čini? Jesi video nekad ovoliko knjiga na jednom mestu? Ne. Ali sam Zašto je dobro i lepo čitati knjige? da se nauči nešto. Pa naravno. Jel znate za onu rečenicu da je knjiga najbolji drug? Jeste čuli to možda nekad? A šta mislite, zašto se to kaže? Zato što je najbolje. I može da se čita, i može da se gledaju slike. I knjiga ti je uvek tu, pri ruci. Kad god poželiš društvo, možeš da uzmeš knjigu i lepo se zabaviš, je li tako? Aha. A uz to i nešto naučiš. Pa da. Evo E na pa, slovo B i još nešto. na slovo B i... Šta je ovo? Bombone. E pa sada vas prepuštamo vašim domaćinima iz biblioteke da se poslužite sa bombonama, a posle preuzmete i svoje članske karte s kojima ćete dolaziti u... Ti već imaš, pa bravo, već ste dobili. To je novi ples kvak, što ga svaka patka zna. Sa svih strana čuješ glas kvak,